I pozdrav svima ljudi, ja sam Aki sa kanala Aki i dobrodošli u moj prvi video na kanalu. Sa mnom je tu moj drugar Stefan. Zdravo ljudi. Danas, kao prva epizoda na mom kanalu, jeste preživljavanje, znači kapiraš šta je preživljavanje. Ako ne znaš šta je preživljavanje, to je ono, mislim, evo, između tebe i mene preživljavanje, znači samo treba da preživiš pored ovog tu Stefana. Ok ljudi, znači krećemo sada. Znači, Stefi, šta ćemo prvo da uradimo? Ja volim prvo da prikupim sve resurse, da odem da po drvo, kamen, sve rude i onda tek nalazim kuću. Što mu udaraš? Dođi vam. Manhunt, speedrunner vs hunter. Oh. Orhideje. Čekaj, moram da ih stavim u obe ruke. One mi donose sreću, vidiš. Ja ću da cepam ova drva. I glava, ako može jedan da ode u mine, da prikuplja rude i to, a drugi da nađe neko lepo mesto za kuću. Šta bi ti? Može. Pa ja bi da prikupim mine. Da kopaš, okej. Yeah. Gdje si ti otišao uopšte? Nemo te vidim. U močvari. Pa ja sam u močvari, ali te ne vidim. What? Jabuka? Jabuka! Dobro, sad imam malo hrane barem. Čekaj, hoću... Želim još orhideje da imam. Jer, nikad dovoljno orhideje. Daj bre, mogu stručiti orhideju. Anto, našao sam ovce, možemo da napravimo krevet. Ubih, pa da, možemo napravimo krevet. Već pada noć. Wow. Dani brzo prolaze kada, ne znam, nije igraš od Minecraft. Ljudi, vidite ovo! Vodopad ogromni! Wow! Vodopad! Koliki vodopad, gledam. Ok, ajde mi da se manimo tog vodopada, ajde ja ću da napravim sebi neke stvari, kao na primjer jedna ovca. pickaxe. Čekaj, znači ovako napravit ću sebi sekiru također. Inače ja ne pravim mačeve, mislim pravim mačeve, ali na početku uvijek napravim sekiru zato što je jača od mača, pa znate već. A ti već imaš kamen, a? Da. Ok. Pa i ovdje ima kamena, mogu bi ja malo da uzmem. Ima i ugalj. Ođe, bre. Ova lignja me gura. Vidim te, Stefi. Ne. Kucni. Pa gdje si, Stefi? Reklama. Juana? Ja ti ovo ispeći. Hranu nisam jeo već danima. Ja pojao sam hranu. Ja ti druga pešnica, ne znam, treba. Ja već imam ovdje dve. Ja nisam ni vidio opet. Ok, znači ne treba ti opet. Alo bre! Ti kapiraš da je greh mene tući. Tako je. Pauk! Ok. Ja da živim. Volim ovo, ja da živim. Ti nađi svoju kuću, ja da živim. Lame, vidi, alpake imaju ovdje. Ne da udaraš! Hvala bre, što si mu ubio? Udaraš alpake. Ne treba ti leder. Tu su alpake, naši drugari, ubio si alpake. Dolazim da te asasinatujem, bitch. Skeleton je upravo udario alpaku, da znaš. Ono? Taj skeleton je upravo udario alpaku. Oh my god! Ne, eksplodirao je. Zašto je ovdje kol? Ostaje kol, ovdje nisi ga pokupio. Dođi vamo, ne želim tebe da eksplodiraš kod alpake. Ne!
Ne, si dobro opako. Jes, dobro, dobro. Moram da nađem key. Nam key. Sad imam ovdje rupu. Gle ovako. Imam ideju da ovdje napravim zid, znači ovdje bude ulaz. Napravim ovdje ogradu. I tu mi bude, ne znam, neka farma ovdje. Au, brate, ja ću da ogladnim. Mislim, već sam gladan, ali imaš neke hrane možda? Sad ću vidim. Morat ću da ispečem. Imam hranu, ali morat ću da ispečem. Tepi. Ok, Savko. ja sam imao 35, tako se sjećam sam imao. Idem ja da nađem neku hranu jer ima da crknem. Evo ja upravo pečem hranu. Dođi vam. Hrana. Ajme daj hrane pošto nemam uopšte. Evo ti, naravno. Izvoli. Ja. Hrana. Kao sam ti već neko što imam, nema veze. Ali Ja idem Kako da ja se se zove? vraćam u onaj kako se zove, pećinu, pa ću da idem da nađem iron. Ako nađem iron, to će biti super za noć. Moram da nađem, ili imaš vunu sivu jednu sivu vunu? Kao ja imam jednu sivu. Daj, molim te mi daj. Evo da ću ti. Bam. Evo ti sam psa ovo. Pas! Imam već 2 kosti. To. Ali ovo je light grey. Meni treba tamno. Ovaka. Ok, ja želim da mi bude kuća ovdje, ti pravi da ćeš. Jel ovo 1, 2, 3, 4, 1, 1. Znaš kako? Ovako. O, mačio sam jump, sada sam izgubio pola jump. Tako. Sad je ucentrirano. Ovdje, znači centar. Tačno ovdje će da bude ulaz. Daj da napravim jednu, jedan 2 crafting table. Ovako. Naš si cave, a? Našao sam ga, ali nema irona, tako da idem još dole. Ja ću malo ovdje, treba mi zemlje, da ovo tu malo izravnam. Pa ja mislim da je to bilo to za ovu epizodu prilike. Mi ćemo vjerovatno između epizoda otići u mine. I da, znači između epizode idemo u mine, naći ćemo tamo materijale jer ne volim da snimam epizode da idemo u mine. Tako da, to je bilo to za ovaj klip, nadam se da se svidao. Možda ima irona. Naš je cave, znači tamo ćemo naći iron. Ajde, želim da snimim ovo, želim da snimim s tobom ovu krajnju špicu, da već. Nema veze, ja sam sam, ovo je survival, samo ja igram na ovom tu svijetu. Da se meni to providi ruka, ali mi se samo čini, ova... Meni se ruke providi, what? Dok sam pravio skin, nisam to stavio. A patofne? Inače vidim patofne, da. Mislim da sam izgubio sve moje stvari, mislim da neće ovu četu. Stvarno si... Kako si izgubio? Kako? Pa ušao sam u onaj cave ako nisi primetio. Aha. To je bilo to za ovaj klip. Ako vam se svidao, obavezno ostavite like, subscribeujte se na kanal i vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!